Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavićemo sa daljim radom. Skrećem pažnju narodnim poslanicima svima da čuvaju dostojanstvo Narodne skupštine. Želim da mi u tome pomognu i koristit ću sva instrumente predviđena poslovnikom da sačuvam dostojanstvo Narodne skupštine. To se odnosi na sve, počev od narodnih poslanika pa do ministara i njihovih saradnika. Po poslovniku, narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Dame i gospodo, reklamiram povredu poslovnika člana 107. Ja apelujem na kolege iz Srpske napredne stranke, koji su najodgovorniji za ovako ponašanje, da normalizujemo odnose u Skupštini. Neprimereno je do sada u istoriji parlamentarizma da su predstavnici izvršne vlasti na ovakav drzak i bezobrazan način se odnosili prema poslanicima. Naravno, mi razumemo da su oni revoltirani. Mi razumemo kada se razmatra i raspravlja o nekom predlogu zakona, nema tu sve lepih reči i hvalospeva, ali nedopustivo je ovakvo ponašanje. Mi, srpski radikali, smo prepoznatljivi po tome. Sve možemo da oprostimo. Sve možemo da tolerišemo, ali kriminal, lopovluk nećemo tolerisati. Sve može da se pogreši u zakonu, u predlogu izmjenu i dopunu zakona, ali da se krade, da se lopinja, to nećemo dozvoliti. Kao srpski nacionalisti, mi uvažavamo pre svega interes države. Nismo mi ni protiv interesa pojedinca. Zato smo, kao pravi džentlmeni, za ovu priliku odredili jedan fin, prigodan poklon resornom ministru, pošto je ona poznata po tome što nemilice trošila pare na kupovinu ličnih stvari. Mi ćemo je sad uručiti fin poklon. Možda nismo od ukusa vašeg, ali od srca je vama, pa bi molio da javnost se uvere koliko ipak mi imamo širinu za razliku od vas, gospođo Mihajlović. Kolega Mirčiću, nemate saglasnost predsedavajući da priđete. Nemate saglasnost. Evo vidite kakav jedan ode. Gospodine Mirčiću, izričem vam opomenu. Gospođo Mihajlović, izričem vam i vam opomenu. Nema niko pravo da priđe stolu predsedavajućeg. Koleginice Nikolić, kaže vam da nemate pravo da priđete. Izričem vam opomenu. Izričem vam drugu opomenu. Određujem pauzu u trajanju od 5 minuta u skladu sa članom 112 poslovnika. Nastavljamo sa daljim radom. Na član 17. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici,